I prcam sa. Govori na. Nemoj da pričaš ružne reči, molim te. Ali... Da, bit će to po internetu svašta. Nema. Pa nije, nego sad znaš. Slušamo, mi smo deca i... Vi ste ozbiljni ljudi, zna. Hajde, rekao sam ići u Charlie, pa nek idem Charlie. Obično bi ukrivno, bar na eho, ali aj sad. Ide chopper ovamo, da znaš, na roof Charlie, tu neću ništa moći. Tamo vi uzmite Charlie, za ostalo. Ajde, ja ću, hoćeš ti je da uzmiš, jel? Neću, ja, je, ja sam u... Ajde, uzmi, evo gold. To, ajde uz. Bolje ja nego neko ko ne zna. Vratimo da završimo ovog jeta, jebem u mater. E, dva tanka na bravo, da znate, verovatno idu kad... Dobro, mi idemo na deltu, pa ćemo dati. A ga omaš, jebem. Prvi tank gotov. Bože, bože. Tamo mi spotujte, i ja pržim. E, to, to. Drugi tank gotov. Idemo. Nema neki LV, nešto. Buh, izvini, kaži, ajde, ajde, ajde. Evo, ima LV, LV. Beži iza, malo. LV. Beži iza, to, gađa. LV sam ispržio. Gotovo, ajde, ja ću te čuvam, vari se. Nemam šta se varim, 84, šta? Pa imate dosta pešadije na Charlie, ne znate. Pa ću se iđemo. E, Jet! Juri gde? Me Jet, kađu, juri me Jet. Nisam ja vantel, to je Valk. Ali vidim ga ga, evo. Dobio dosta, povuko se. Ne vidim ga više, gde je. Nije, otišao iza brda. Ko je brda, ovaj? Evo, juri mene. Ako juri tebe, negde. On je pametan, mislim, nema ti šta. Ko si ti von Pierre, on tebe juri. Dečko sve razume. Pazi, raket launcher neko. Može ovde malo na Charlie da pomogneš. Evo, evo. Pada Delta. Idem na Charlie. Dobro, izgleda da je čisto. Gdje je ovaj transport? Transport na Delta. Počeo. Ja ga spržim. Je ubio pešadijusa. Od Jetsa. Tamo, molim te, nemoj izgubiti. Te ćeš tamo sa taj antijer, majke ti. Posle će ga izgubiš i kažeš, jao, nemam više antijer. Delta pala. Koliko ih ima na rupu ovde. Šta li ja radim da mi znati? Gde li ovaj gleda? Prvo malo se povučem. Ja mašim. Ajde, idem polako delu. Ide tank, tank, tank na delu, to znaš. Aha, hitam ga immobility. Dobio. Bila assist 86, pa jebe, za toliko. Imamo delta tank, ne Charlie, izvini koji delta. Aj, ja wow. Sam ga uništio. Odlično. Eho pada. Tećemo na deltu ili na eho? Za sad na eho. Ja ovu mapu na 10 partije gubim 9 puta. Bilo koji tim da imam ovu mapu je gubim, nema je šanse da pobedim. Kaži me već, odakle me gledam. Ima, ubio sam jednog, ali imaš jedan. Evo, dobre, to je. Čini mi se, sad uzem deltu polako. Ne, ima ih još.
mi gore na spratu. Ej, nešto mi ne ide, ti kažem. Neki majmun me lako je sa Stingerom ili ne znam što je kurac. Ja ga gađih malo. I Mukice, ne znam šta ga će znaš. Imamo tank, sad ide sa bravo, tank. Kaj ću spotovan. Malo sam ga ispržio. I dalje ga gađam. Ne vidim, ne vidim gdje tank, evo ga. Na bravo, na bravo. Dan gotov? Ide transport, moram transport. Mogu sve. Gotov transport. Idemo na Charlie, na Echo, to bi trebalo. Echo. The quad na Charlie. Oh, down Echo nam pada. Ide ovaj steel jet u našu bazu. Ja ga gađah nešto kao. Echo naš, okej, možete nešto treći. Dobro, onda ćemo bravo da idemo. Imamo ih ovdje na tornju, ovom visokom na Echo. Vjerojatno tu i ti isto odatle skaču. Imamo tank na Delti. Na Delti? Da. Spot ovaj, uđi Delti, bravo. To ima spot, evo. Okej. Pušta, evo pogodio uliko. Gledalo kao da je neki... Tank da je levi. Mogući jet da me ubije ovako? Nema, nijedan jet. Ne znam šta me to tako izbombardova. LAV down. Evo, čekam pola. Kako nema? Ne znam. Nešto me izbombardova na Delti samo tako. On toliko pravo na mene krenuo da nisam mogao da ga umaši. Jedno Charlie da čeka me. Teho. A izgubio si je! Pa čovječe, samo nešto ti dam po bomba bomba. Tenkić, stiže tenkić! Ubi me tip sa snajperom. Na Charlie-u. Pa to, Miko, pa znao sam da ću... Ide da čeka, ej. Juzo je, juzo je! Pa znao sam, Miko, amater si, jevi ga sve. Evo idem ja. Sad ću da ga rešimo. Dobio hit, 29. Da vidim gde je, bro. Ubi me. Hit, ej, ej. Mora požuriš gađe kod pozadi. Ajde, sad mi nešto leđe. Da te varim. Stani. Ti si, ajde. Pazi, iza. Op, dobro se kaj. Bravo. Dad mi Jurka i... Ima još jedan tu, trči dole. A, evo ga, tu je iza kontejnera, znaš. Nema tu ništa. Da bi bio neki hit. Idem ja dole da čekam i...
ali vi ovdje na eho. Idete li vi? Evo idem. Ideš sa antijer, amen. Pa normal. Šta je? Evo ovo ubio ovoga, piše taktiko, šta je ovo? Skaču na eho. Imaš transport. Gdje? Pa izna, preko eko. Da, skače jedan, evo. Imaš i na, i na ovoj paraboli jedan. Aha, evo. Još je chopper up. Trojica mrtvih, pa da, ali ne mogu pešađu se ima. Pazi sad, nemamo Charlie, ako izgubiš, jebeno. Evo vidim ja polako Charlie. Čak oni su var da desa ovo na tornju još uvek. Jet proletao eho. Našu bazu negde. Još malo ostalo. Nema više letanja. Idemo Charles uzmeo. Kako dole situacija gađeš? Onako. Jedan dobio malo, ne? Jedan mrtav. A ne mogu da flagujem ovdje, odnosno još... Pa znam, ima ih mnogo. Čisti malo krug. I evo te već me gađe. Evo sad ću polako pokušam da približim se. Uporan. Pa ima ih mnogo lama. Mora kampan. Delta napad. Tu ide tank. Tank spot on. Meni bi trebalo jedno varenje. Ja gađam tank. Tank hit. Dobro, ubija. A da. Delta pala. Idemo na Delta polako. Delta ima tank. Ovo sam dobro disabled. Može ovdje malo pomoć da je ne bi pao. Evo idem, stižem. Gotov tank, si preživio? Yes. Da ću ti jebem znači mater, ja ti za ovo. Opet Charlie pada. Atak chopper gađam. Imam ih na anteni. Pa da, evo ja sam na delu. A probao sam ja sve... LAV imam, LAV. Krenim pomoći. A brate, ja jure me svi jetovi, ne mogu brate. Anti njihov chopper, ovaj... Gotov chopper. Evo, LAV gotov, juri malo jetovi. Moram malo se povučem. Ne mogu, dva jeta imam, jure me svi sad. Aktiv radar, jeboj aktiv radar. Strašno. To videli da si dobar i onda uzdem, znaš ono. Ja moram i popušen ovo. Smrdila. Evo mi na deltu, da da. Transport, gdje je transport? Imam na ovoj anteni jednog. Transport gotov. A ću ja da ispuštim sa ste antene, do kurče već i meni. Još jedan kabel i padaju.
4, ima i chopper naš. Chopper će lako da sredimo. Ja sam atak sredio već, bjeda. Evo, pada ovo dobro. Popi Charlie. Naš, naš. Charlie pada. Veče naš. Nula kad pre. Ko? Ja. Opa, opa, Charlie. Otkud se stvaraju? Ima je ovde negdje jedan spawn beacon, sad di? Tank Delta. Zašto, nemoj da kuvariš tank. Tiže, ja, dva jeta iza mene, momci. Ne mogu ja ništa. Gađem, gađem, jedan pobego. Walter, C4, beži. Dobro, dobro. Sreće. Dobro je, što ne znam. E, imam ovde ovaj naš tank for free. Ili ovo njihov, naš, nemam pojma. Njihov? Evo ga ovaj transport iznad glave. Iskočio. Ide ka tebi, a? Što meni čini. Dvojica. Jedan mrtav, sad ćemo drugi. Imamo još, aha, to je taj što je lepo. Mrtva obojica, a? Pa jesi malo izbezobrazio za jetom. Brate, dva jeta, nijedan je izbio, pa niko, mislim. Ubio sam, ali nisam sad. Eto što gađa pešadio, izvini. A ja što se borim ko džavolas, dva jeta, boli tebe džavolas. Dobro, hvala, hvala Niko. Znam da mogu da računam na tebe. Znaš da me jure. Da, pa što se prilježavaš toliko? Jedan gotov, čuti, jedan gotov. Znači mi drugi. Ima tank ispred tebe, ne bi bilo pametno baš da ideš to. Jeste, ano. A to je kađ. A sad. Ovo mogu da ga pritiskam, ali... Hit. On te uopšte ne vidi. Ni tebe, ni mene, gotovo, bravo. Imamo ovaj džipić. Ide quad, kruži okolo vas. Dobili ga ovaj, najnaš još uvek živ. Onaj anti-air tamo je bilo. Da li tamo parkirao? Gađa. Evo je petus gađa. Oni su iznad delta. Ako vidite transport, kažete, ako vidite jetove, kažete. Pa ja kažem, ali... Ih ne vidim nigde sada. Džabe, ja pričam. Ja ne vidim jetove nigde sada. Ne, sad nema nijedan. Zato što sam ih uništavao, bro. Tiži jedan. Koče li? Ti kažem, plaše se. Ja ne mogu da ubijem nešto ako nema ničeg. Tiže transport na delu.
Sletio mi nisko, ne mogu da ga ja sad mogu. Gotovo, ali jedan iskoči. Steel jet. Ape takvi radar, jebem li ti mater retardiran? Ne gađe pešadija, moram da... E sad ću, gdje? Gle, i opet mi ubija. Gdje, gdje, gdje? Uopšte ih ne vidim. Eno ga, vidim ga. Opet Charlie, oni su na roof Charlie po tome, a? Ako vidite chat, spotite ga neki. Ajde bre, pojavi se, jebem u kuriš. Na eko ih ima. Evo, gađim jet. O, kraj.